Evo nas tu kod farme. Stigli smo na naše pozicije. Ovdje. Ja čujem helikopter da se približava. Da. Nadam se. Našli smo traktor, odlično. Ali čini mi se da ovaj helikopter NPC jeste. To je NPC helikopter. Pokušat ćemo da ga skinemo. Možemo, ali... Mislim, to nije bilo dovoljno. Bilo je dovoljno. Bilo je sasvim dovoljno. Znači, to je otprilike u onom pravcu. Lako ćemo mi njega naći, samo da uzmemo traktor. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I evo nas u prvoj epizodi Daisy Arma 2 mod. Trenutno se nalazimo u Černogorsk. Kao što vidite, čujem neke pometnje sa zombijima. Morat ću da izvidim situaciju. Ne vidim ništa. Da neko ne uđe, tu neće. Uglavnom, u ovoj epizodi ćemo da ubijemo bandite po Černogorsku. Ili poznatim kao Černo. Da vidim što ima na drugoj strani. Ne vidim ja tu nikoga. Tu se čuje kvod, ja mislim. Ne vidim ovdje nikoga. Evo ga. Evo je bandit. Jako loše. Jako loše. Evo. Mislim da sam ga vidio da se tu provukao, ali ne znam da je tačno otišao. Da, kako sam ga omašio, nikako mi to neće biti jasno. Ali dobro. Moramo promijeniti poziciju. Da vidimo što ima na drugoj strani. Možda tu nađemo nešto interesantno. Možda ima zapravo nekog u ovom gradu. Tu čujem nekoga. Opa, eto ga. Tu se nalazi momak.
I to je to. A Job je gotov. Eliminisali smo jednog bandita. To je taj kojeg sam tamo video. Ok, nema ništa ti imaš, druže. Bandage, imaš nešto malo klope. Dobro. A u torbici nemaš ništa, znači ti si novi. Nemaš ti ništa pametno. Vreme je za promjenu pozicije. Jer često se ljudi stvore u blizini i opet hoće da dođu tu. Isto mjesto. Da vidiš zombije. Jedan manje. Au, koliko ih je. Ah, da mi se ovako gega, brate. Dimentka. Moram poziti zapravo imam put hitno. Ali gdje otići? Odavde. U ovu tu zgradu mislim da ne možemo da uđemo. I najbolje je da odemo na drugu stranu. Prema kraju grada. Jer tu ih ima uvijek manje. Ali možemo ući u ovu zgradu. Čini mi se da možemo. Nije baš pametno gore na ovim fabrikama, inače ima snajper. Nije baš najpametnije tu da točkaramo. Ali smo preživjeli. Idemo. Nađemo način da se popnemo gore. Tu imamo stepenice. Idemo na višu poziciju. Kako bi mogli da vidimo više, naravno. Obviously. I da tu uzimam snajper. Prvo da provjerimo ovaj toranj. I malo da se smirimo. Moramo da provjerimo ovu zgradu, jer se često tu nalaze. Mada mislim da su tu zatvorili jer su svi išli gore. Bukvalno svi da kampuju jer je najveći rade u černo. Ali mogu biti i ovdje, mada je to baš daleko. Za nas ovdje nema ništa. Toranj, pa ko znam, ajde čist. Imamo ovu bolnicu. Naravno imamo ovu fabriku, tu moram da vidimo to je baš dosta više od nas i ne možemo biti ništa puno da vidimo. Ovdje dobro, sve cool, ništa strašno, nema nikoga. Sniper kill deluje mi čisto, što ne znači da jeste, ali za sad mi deluje čisto. Najbolje da mi odemo tamo da ćoško. Mi ćemo opet zalegnemo ovdje. Upa. Evo ga, jedan. Imamo metu.
Ali ćemo sačekati ovaj put. Siguran pogodak. Zombi je počeo da ga bija. Vrlo je moguće će odlučiti da uđe unutra. Ja, helikopter čujem. Samo da ne prođe pored mene. Izgubio sam. Aha. Evo ga momak na krovu. Evo, ovaj se zajebao. On se gadno zajebao. Helikopter dolazi s ove strane. Moramo brzo da ga eliminišemo i da se kupimo odavde. 2 metka je popio. Preživeo je nekako. Moramo brzo strčimo dole. Promenimo oružje za blizinu. I da ga eliminišemo. Da li još trebamo dole da... Još dole, Ovo je bila prilično visoka zgrada. Bežimo na drugu stranu. Pošto je on tu ušao. Otićemo full komando nad njim. 2 metka je preživao, nisam znao da je taj snajper toliko loš. Očekivao sam da je možda dovoljan 1. A ne 2. Moramo da se pazimo, moguće da ne unutra i možda nas pogodi sa onih stepenica gore. I moramo da pazimo, možda je ostao gore da nas ne pogodi, da se držimo u zidu. Najbolja opcija je da mi njega sačekamo tu. Pa mora izaći jedan. Evo ga momak. Istrčao je, to je opet isti tip. Koji je istrčao na pogrešnu stranu. Znao sam da će doći da me traži. Close back. Moramo brzo promijeniti poziciju. Opet ti si terorista. Ićemo na ovu stranu i bežimo iz grada. Rešili smo dvojicu. To jest, tačnije jednog smo rešili 2 puta. On se verovatno neće vraćati ovdje. Moramo da imamo sklonište za reload. Da izgubimo zombija što nas prati. I brzo na drugu stranu beže. Jer ovo meat, ne treba nam to. Sirovo meso. Trčimo ovamo. Ovo je kao neki office. Meni deluje kao bolnica, ja sam to uvijek zao bolnicom, ali to nije bolnica, to je zapravo samo neka kancelarija, nešto. Ili ako ne, ovo je možda i policijska stanica. Nije, neki je baš office. Valjda ćemo uspjeti da pobegnemo odavde. Immortal son of a beast. Evo, ovo je malo zajeban. Često znaju da se uštekaju i tamo. Ne, oružje moramo da sklopimo ove. Last magazine has 1 bullet inside. Ajde, predam mi se jebavaš. Drop. Ova 2 ćemo išto sastavimo. Two bullets inside, ali to je snajper i tada metka nam vredi mnogo više. Desert camo to nećemo još koristiti. Daj ti damo snajper sine. Pa da mi vidimo to.
Ja tu ništa baš ne da vidim. Ali... Opa, ovo je došlo s ove strane. Ovo je došlo s ove strane. Ali problem što ja ne znam tačno dakle je došlo. Opa, tamo se gleda što to je zombi. Dobro. Interesantno. Vrlo interesantno. Ništa. Ubili smo dvojicu i sad je vreme da nađemo neko vozilo. Samo da prođe ovaj avion. Ne znam tačno gdje se nalazi. Bio njih dvojici, istrčat ćemo tu gore uz ovo brdo. Evo tamo. To je to vreme za trk. Kada avion prolazi. Većina njih trenutno gleda na avion. To je naša prilika za beg. Ovo je jako loše kad trebam da pretrčim put. Tu se uvijek lako primetite. I to treba izbjegavati. Ali mi ćemo da iskoristimo to vreme aviona i čitavu njegovu buku da bi se udaljili. Ne smijem da se zaustavim, velika je šansa da me neko cilja i da čeka pravi moment kad će da me skine. Sniper Hill. Pokušat ćemo da istrčimo do gore, pa šta bude, bude. Zombi iskoču iz ove kućice. Ćemo da čučnemo, jer kad čučnemo onda nas ne primećuju. Iz nekog neobičnog razloga, ali tako to funkcioniše i mi ćemo to da iskoristimo. Još nešto što bi mogli da iskoristimo jeste ovu poziciju. Ovo ćemo view distance da vidimo zgrade. I da vidimo da li možemo nekoga da skinemo na vrhu zgrade. Da li se neko tu nalazi. Jer sam čuo par puta da neko je pucao iz snajpera. Ali nisam ništa vidio. View distance 3000 metara. Ovo nam proguta. Morat ćemo da smanjimo malo. Ali ja tu ništa ne vidim. Nikoga. Kad bi imao DMR, bilo bi mi lakše jer on ima double zoom. Što nije baš duplo od ovoga, ali ovo je nešto između običnog zooma i double zooma.
Činilo mi se nekog čuo. To je zapravo samo zombi. Dobro. Da li možemo ući u ovu kuću? Čini mi se da ne. Da ćemo provjeriti. Ne možemo. Sljedeća destinacija je ovo tamo. Ćemo pokušati da nađemo neki scrap metal. I da napravimo quad bike. Tamo sam čuo neku pucnjavu, mada je to standardno na aerodromu, uvijek najveća šorka. A mi trenutno nemamo dovoljno dobro oružje da bi otišli tamo. Jer tamo nam treba nešto one shot, one kill. Ili miniš ili peži. Ništa. Mi ćemo se spustiti do ovdje. Prije nego što letimo ovdje, najbolje nam pušku da uzmemo. Jer nikad ne znate koga ćete naletiti. Opa, toolbox. Ali čini mi se da samo toolbox ne može pomoći da napravimo deploy quad, da, i scrap metal. Ništa onda. Onda ćemo morati da odemo do ove tu građevine. Pa da vidimo šta tamo ima. I evo nas tu kod farme. Stigli smo do naše pozicije. Ovdje. Ali ja čujem helikopter da se približava. Da. Nadam se. Našli smo traktor, odlično. Ali čini mi se da ovaj helikopter NPC jest. To je NPC helikopter. Pokušat ćemo da ga skinemo. Možemo, ali mislim da to nije bilo dovoljno. Bilo je dovoljno. Bilo je sasvim dovoljno. Znači to je otprilike u onom pravcu. Lako ćemo mi njega naći, samo da uzmemo traktor. Imamo tu traktor, ovdje ima kamion koji je dopolo ušao u kuću. To me poprilično zabrinjava jer ne bi trebalo tako da stoji. Getting tractor as a driver. Za ovaj traktor brutalan. Uzbrdice i sve. Idemo da oremo njivu. Nadam se da se ovaj ne približava nama. Jako mi tripuje ovaj zvuk helikoptera. Kao da on dolazi po loot. Pa. Gde se tačno sruši ovaj? Evo ga. Tamo je pao. Idemo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Opa. Vali zombija što je brz. Vali ti njega, Skoro da pregazim.
pošto smo ovako malo zabijeni negdje od svega, porušje, helikopter da već, pošto smo zabijeni, to se da kažem, ne bi trebalo da brinemo. Sharpshooter, to ću verovatno uzeti, ali prvo da vidimo šta još ima tu. To je problem kad nemate neku malo bolju torbicu, to je torbu, torpetinu još bolje, u koju ćete staviti stvari. Što vidim samo M9 Sharpshooter, ovdje bi inače trebalo da padne 3 oružja iz svakog helikoptera. Mislim da sada koliko god se ja srušio helikoptera, svaki put je bilo 3 oružja, ali ja ovaj put ne vidim. Ne vidim ništa više. Samo M9 Sharpshooter. Ovo kao da puca, brate. To bi bilo dobro kad bi mogli da uzmemo, ali nažalost ne možemo. Morat ćemo da uzmemo ovaj Sharpshooter. Zamenit ćemo ga sa ovim. Jer Sharpshooter koristi isto ovu municiju. A jako je dobar snajper. Meni se sviđa. Ne znam kako ostali, ali meni se baš sviđa snajper. Ćemo pokušati da popravimo traktor, to što smo se oštetili malo. Ne znam da li ćemo trebati materijala. Gerilo, nećemo da popravimo. Dobro. Nije ni bitno, našli smo traktor, nismo našli scrap metala za quad bike, ali smo našli traktor, što je sasvim zadovoljavajuće. Dobro. I ćemo u kućicu. Točno da ne mogu ući u ovu, a mi se čini da mogu. Ne mogu da uđem u tu kuću. Onda mogu u ovu. To je ta prava kućica za nas. Osjećamo tu traktor iza kuće. Ali da ga niko ne ukrade. Get out. Ti zombi, nemoj da mi ukradeš traktore. Ti koliko mi je trebalo vremena da nađem taj traktor, si normalan. Pretočio sam po mape za ovo. Sve cool. Opa, imamo i sokova. To je odlično, to je ono što mi je trebalo. Ćemo popijemo jedan sokić. I šta ovdje imamo? Ovdje imamo neki Heineken koga vidim. Samo što se zove nešto Rabinta you like. You drink you like. Koliko kraljevski. To je to rusko pivo neko. Dobro. Nismo našli ništa da jedemo. Ne znam da li imamo nešto u torbi. Imao ili ne? Ja ću ići da spavam. Danas smo ubili 2 bandita, 7 zombija, skinuli smo jedan helikopter, našli smo novo oružje i to bi bilo to, ljudi, za prvu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo. Pravit ću još ovih epizoda. Hvala vam što ste gledali.